tenskom turniru na svetu zabeležio je svoj najbolji rezultat, polufinale, ali je Berdych bio ubedljiv sa 3:0. Prošle godine, kada je imao uspone i padove, loše rezultate, Wimbledon je bio prekretnica u njegovom mentalnom stanju. Sada je rekao sebi, ovo je moj trenutak, sada ili nikada. Ili ću se vratiti nazad ili ću postati broj 1. Na leto su se desile, kasnije ćemo saznati ključne stvari za nastavak Đokovićeve karijere. Promena režima i ishrane, pripreme je napornije nego ikad ranije i rezultat je bio zapanjujući. Da se nešto dešava, mogli smo da se uverimo već na US Openu. Od momka koji je ponekad jedva dolazio do daha, predavao mečeve zbog iscrpljenosti, više nije bilo ni traga. To je bilo najočitije u polufinalu poslednjeg Grand Slama u sezoni protiv Federera. Gubio je od Švajcarca 3 puta za redom u Njujorku, a onda je na red došla spektakularna osveta u 5 setova. Jedna spašena meč lopta, druga i konačno pobeda. Poslednju prepreku, zvanu Rafael Nadal, nije uspeo da pređe, ali ono što smo imali priliku da vidimo delovalo je impresivno. Jedno od značajnijih poglavlja u Novakovoj karijeri je i Davis Cup. Još kao mali maštao je da Srbija postane prvak sveta u tenisu. Na jedno od prvih intervjua za medije, kad je rekao, nadam se da ćemo i Davis Cup da osvojimo, to mi je velika želja i mislim da hoćemo. Pazite, to je rekao kad je imao 13 godina. Valjda ćemo dalje marljivo trenirati i uspevati, naravno, ako Bog da, i prvaci sveta, naravno. 2010. sve kockice su se poklopile. Sjedinjene Američke Države, Hrvatska, Češka i konačno veliko finale protiv Francuske u Beogradskoj areni. Pred 20.000 navijača posle velikog preokreta, Novak, Viktor, Janko, Nenad, Bogdan postali su šampioni sveta. Pustite se